nemoj kombinovati. Daj na brzinu. Daj tamo. 6. Ide, baci, daj. Dekni! 2 minuta zapići. 2 minuta zapići. Ma ne, nego bude. Aj, vrati! Aj, Veljo! Oro! Ja, sviđa. Samo se zaboravim. Aj Martine! Martine! Hajde ga dan sad, hajde. 2 minuta. Evo, ne možeš ti imati 2 minuta. Do kraja. Ne možeš nikog uzeti više. Kome da 2 minuta? 3 jača. Rahovic. Meri gol, meni 2 minuta. Ne 2 minuta. Možeš stopiš. Ajmo imati igrača više, ajde. Stop. Ne znam 2 minuta. Milic! Je li si njihov ili isto isto? Jeste. Kada isto? Da. Tu isto, 5 sekundi. Jesi njihov isto? Jeste. Ajmo, pričaj u igri, pričaj. Pa izađi. Uci Boro, bre, idi samo, pali je i u kurac. Bela lopta. Pa do kraja, pokrenem. Igre. Dvojica ste ostali nazad. Bravo, Botni, bravo, Botni, bravo. Ostani Boro, ti nas. Ajde, družo, ne da te ubite se. Igraj! Daj mu! Ovo je li ja držim valid. A šta im valid ovaj lik? Ajde, bravo, kurac. Uprava, napolje. Ko je trener? Evo. Davi rok nije pokušao Bog dao u piču. Ja sikad prolazi 2 minuta za ova dvoje. Jebem ti ala, ti jebem. Ne bi ti dao loptu da umire. Ma dvije dobre. Da. Ajmo nazad, svi! Jaj! Evo, poštini! Bravo, boce! Evo! Bravo!
Darko izlazi na ovu stranu, jedno ili drugi put. Dobra Krove, dobra igra. Polako. Ajmo ti igraj. Bog te jebo. Bliži igrač. Još korak. Samo bi onda iza. Nema kraja, ajmo. Beži biš. Ovo, deci možemo. Možeš igrati ranije. Tu čekamo. Ajmo, ajmo. Sviraj ovo! Sviraj! Koliko vas ulazi? Ja rekao dođi. A nije zašto 2 minuta? 2 minuta. 2 minuta nije isteklo. Nema do kraja utakmice, ne može ući. Daj, može ovo. Kontroliš 20 sekundi. Sljedeći kako ćete